27. jun je i ovaj pogled sa moje terase. 3-bedroom apartment, renting. Ovo je u Cinju. Vidi se tamo stari grad. More se ne vidi, zato što je mračno, moja kamera to ne može da snimi. Polumjesec je i on se ne vidi kako treba. Ali htio sam samo da vam pokažem kakav je mir. Evo tu su sad počeli da leje neko psi, ali nema muzike, nema galame, nema motora. Neka auta dolje prolaze, ali se ne čuju. Da su električna ne bi se čuli ni oni, da su motori električni ne bi se čuli ni oni. Ali ovo je stvarno, kako da vam kažem, raj. Ovako je bilo prije 25-30 godina kada sam ja napravio ovaj apartman i dolje. Nije bilo buke, bilo je mirno, bilo je tiho, ništa se nije čulo, evo tamo se čuje neki motor. Ali slušajte sad ovo kad, evo, nema ništa. Nema zvuka. Nema muzike. Nema motora. Nema lajanje pasa. Trenutno. Ali ovo je čudno. Ovo nisam doživio u zadnjih 25 godina. Ne znam što se dešava.